držite se Poslovnika. Izričem vam meru prve opomene. Što se tiče Poslovnika, ja mislim da ste danas malo omanuli sa svojim radom i da smo imali ovde i izrečene stvari koje nisu u redu ka drugim institucijama koje idu, imate izrečene privatne stvari o meni koje niste prekinuli ili opomenuli i to mislim da nije u redu, a onda smo imali i dostojanstvo Skupštine gde se on obraća ka svima nama ostalima kao da je, ne znam, Bogom dan, što mislim da nije u redu i mislim da treba da ga vratite u okrilje Poslovnika i da ga opomenete na vreme, da mu skrenete pažnju kad mu istekne vreme, zato što je stvarno bilo mnogo duže nego 2 minuta, a meni uporno upadate u ova 2 minuta što imam i govorite, što je opet kršenje Poslovnika jer ne smete meni u reč da upadnete. Mnogo će ovaj govor biti lep za vaš snimak, znači, ja kad pričam, vi slušate i ja vama ne upadam u reč. Nemojte vi meni samo da naređujete šta ja radim. Ja ne naređujem, ja čitam Poslovnik. Pod drugo, opomenute, ne možete da me pustite. Ne, ja govorim, vi se javite. Znači, ne možete to da radite po Poslovniku. Ja govorim, vi meni upadate u vreme. Ja se izvinjavam, ali stvarno nije u redu. Znači, ja kad govorim ja ne znam šta vi zamišljate. Vi uporno komentarišete preko mene. Znači, držite se Poslovnika. Izričem vam meru prve opomene. Izvolite nastaviti. Šta sam prekršio? Nastavite. Koji član sam prekršio? Niste prekršili član. Nego? Zašto ste me opomenuli? Zato što ne ponašate se u skladu. Izvolite, završite rečenicu i da završavamo više ovaj vaš lični sukob. Dragi sugrađani, videli ste da meni predsednik Skupštine upada u reč i onda mene opominje što pričam preko njega za moje vreme. Mislim da je ovo stvarno fascinantno.